Novosadski klub u prvom delu sezone imao je dosta problema na poziciji levog beka, a sada će na to mesto igrati i Dušan Nestorović, levonogi fudbaler iz Pljevaljskog Rudara, koji će boje crveno-belih braniti 4 godine. A prve impresije o novom klubu su pozitivne. Došao sam u jedan veliki klub, klub sa tradicijom, organizovan klub. Mislim da ću, to jest trudit ću se da opravdam očekivanja ljudi koji su me doveli ovde. Trudit ću se da to ispoštujem sve, maksimalno ću se zalagati na treninzima. Prošao je sve kategorije Vojvodine. Kao igrač ostavio je trag u novosadskom superligašu, a sada mu se ukazala prilika da svoje umeća dokaže i na klupi, u funkciji pomoćnog trenera. Daću sve od sebe da pomognem stručnom štabu, da prenesem neka svoja iskustva na mlađe igrače i da, što je rekao i sportski direktor, da napredujem ja u smislu trenera. Pojedini planovi o ostalim pojačanjima su propali, ali u klubu najavljuju nove. Što se tiče ostalih nekih pojačanja, nažalost, kao što znate, Jocet Anasijević je se opredelio za Rusiju. Gledamo da rešimo što, mesto isto veoma delikatno za nas, štopersku poziciju, i nadam se da ćemo i to danas, sutra, imamo neke kontakte i uspeti da rešimo. Odlazak Aleksića i Mrđe u druge klubove u ovom prelaznom roku, kao i dolazak novih stranaca koji su već na testu prvom strategu Branku Babiću, biće poznat u narednom periodu.